I evo nas, poštovani gledaoci, dozvolili smo vas da vas razdrma Mitska Lifa, Bići od Tengo Todo. A ja sam mogu reći da ja Tengo Todo isto, zato što smo malo uljepšali ovaj studij. Zahvalit ću se mojim dragim organizatorkama koje su promijenile malo i napravile doga pravu idilu. E sad mogu da vam kažem da sam otvorena za sve opcije. Otvorena sam onoliko koliko je ova stolica otvorena. Tako da, a još sam više otvorena za magiju. Ovo je momak koji nas je oduševio samim dolaskom u studio, donio jednu nevjerovatnu energiju. Ne samo sa onime što zapravo jeste, nego i sa onime što zapravo radi. Toliko je djelova njega zapravo koje treba spomenuti i jako mi je drago što imamo priliku da razgovaramo. Nećemo se samo baviti magijom i trikovima, malo ćemo razgovarati i o njemu. Tako da je meni veliko zadovoljstvo, iako jutarnji tip nije, svakako je došao malo i do mene. Tako da je meni veliko zadovoljstvo što ovoga vikend jutra se družimo upravo sa Nikolom Stanimirovićem. Sa nama u studiju, dobro jutro! Dobro jutro. Dobrodošao, Nikola. Bolje te naša, Anđela, kako si? Pa evo, radno. Znaš kako, kažu za Crnogorce ne radimo ništa, ja evo vikendom, razumiješ, radim. Ti svaki put kad se čujemo radiš zapravo. Pa jesi izvalio da je to tako, ali dobro. To je magija. Naravno, imaš ti svoju magiju. Tako je. Moja magija je da mogu da budem na ovoj televiziji stalno, svaki dan. Ali dobro, mora i to neko. A reci mi, kako si ti? Evo, ja sam odlično. Nisam jutarnji tip, tako da mi ovo vrijeme super odgovara. Samo kod tebe dolazim na jutarnje programe. Hvala puno. Više mi se dopada ovaj studiju, da smo prošli put bili i super je. Pa hvala ti, ovo je malo kao ambijente, vidiš, ovo su sve gosti donosili, razumiješ, i onda ja malo tako skupljam. Kapiraš, ali kao skupljamo za kreativni nered, ne zove se ova emisija bez veze nered. Znači, sad si mi suptilno rekla da ja moram da ti ostavim neki špir ili Ljubikovu kocku kao poklon da bude za... Najsuptilnije, kao šalu na stranu. Ja sam željela ovime, naravno da želim da vršiš sve trikove koje želiš na meni. Imamo prostora da to uradiš, a sad kako god ko shvati, nije ni važno, ali ja bih voljela malo da se naši dragi gledalci upoznaju sa tobom. U smislu, ko si ti i šta ti to sve radiš? Mislim da ima toliko dijelova tebe koje je nekako važno spomenuti. Tako da, ajde da upoznamo naše dragi gledalce, ko je zapravo Nikola Stanimirović? Pa pre svega, Nikola Stanimirović je student ETF-a. I, eto, zdravlje Bože, kroz godinu dana bit će diplomirani inženjer. Demo, slavimo, dođe ovdje da slavimo. Naravno, podrazumeva se, da. Ali, eto, pre svega, trenutno sam nekako završava ETF. Pored toga, spomenuo sam ti prošli put da u slobodno vreme radim kao turistički vodič u agenciji za mlade, tako da radim putovanja po cijeloj Evropi. Evo, sad, jesena sam putovao 2 puta u Italiju, u Amsterdam, u Berlin, Prag i 2 puta u Beč. Kao jedna mlada osoba, slobodno možemo reći apsolutno mlada osoba koja jesi, koliko su ti putovanja pomogla u životu? Mislim da je to zaista jedan dio svačijeg života koji nekako daje širi spektar svega. Širi ti svijest, krećeš da gledaš na život nekako drugačije. Posebno ako si mlad i socijalno aktivirana, ajde tako da kažemo. Ja sam recimo jako socijalna osoba i nije mi nikad teško, jezičku barijeru svakako probijamo, čini mi se gdje god odemo. Ali eto, šta su tebi donijela ta putovanja? Mnogo poznanstava svakako, jer opet mnogo lepa ta vodička strana i opet, iako nešto što je totalno mimo moje struke i vjerovatno da me neko pitao pre 6 godina, što je godinu dana pre nego što sam počeo da se bavim tim poslom, da mi je ispričao da će biti turistički vodič, sigurno mu ne bi verovao, jer je to sve nekako spontano došlo, ali je sigurno nešto što mogu svakom da preporučim kao interesantnu stvar, jer je totalno drugačija perspektiva putovanja i svega. Kao što rekao, mnogo poznanstava i jako lepih, dobrih ljudi, nove kulture, kao što si rekla, samo proširena svijest o svemu i prosto ja nekako sa svakog putovanja dođem inspirisan. Čak se dešavalo da nešto novo vidim ili naučim inostranstvo pa primjenim ovdje kod nas, tako da zaista nešto za što živim i što mi trenutno pokreće i drži da uspevam nekako da održavam i više aspekata toga što radim. To sam sada i htjela da te pitam, koliko je važno imati hobije, različite interesovanje. Realno kad bi postavili sve ovo što je tvoje, elektrotehnika, turizam, magija, dijametralno su suprotni. I imamo od nauke do magije, znači i društveno. Znači ti si kao gimnazija, imamo prirodne i društvene momente. E sad, šta te najviše radi? Od svega ovoga što radi? Šta te najviše loži žargonski rečeno?
Pa naravno, magija. Mislim, u tome sam i najduže, a i realno bih prestao da se bavim ovim da to nije tako. Ali ono što je sigurno nešto što me je održalo u svemu ovome jesu reakcije ljudi na te moje trikove. Jer zaista uživam u tome i kada vidim da sam nekom ulepšao dan ili da neko sledeći 10 dana razmišlja o tome kako je on to uradio, kako mi se promenila karta u ruci itd. To je nešto što mi stvarno ulepši nam. I da smo zatečeni. Posebno smo zatečeni bili onim Wi-Fi momentom kad si prodao. Dobro, nećemo ni otkrivati našim dragim gledaocima. Možda se nešto danas ponovo desi. Zapravo ništa ni ne otkrivamo jer ja ni ne znam šta si ti uradio. Nikada neću ni znati. Ali, znaš što je najveće što sam shvatila? Ni ne želim da znam. U tome je čar, jel? Pa jeste, da. Mislim, evo, u trenutku kada ti saznaš kako nešto funkcioniše, ti gubiš tu čara. I više nikada ne možeš ponovo da vidiš taj trik. To je istina. Ono što je to, je meni jedina stvar, meni je predivno što sam mađioničar, ali s neke strane, ja više ne mogu da vidim neke trikove na isti način. I naravno da bih volao da ponovo mogu da doživim taj prvi trenutak magije kada sam ih ugledao, ali eto, to je jedina mana ovog posla, što kažem. To je istina. Koji su možda mađioničari koje je negdje važno pomenuti? Ili postoji neka nova garda, onako na nekom svjetskom nivou, nekih novih, ne mogu reći konkurencije, ali možemo reći zdrava konkurencija. Zdrava konkurencija uvijek postoji i svjetski mađioničari su izuzetni. Onaj koji je meni bio uzor od posljednjih 5 godina kako sam u ovome jeste Shin Lim. On je osvajač američkog talenta i dodatnog takmičenja gdje su bili pobednici američkog talenta sa prethodnih 5 sezona. Neko ko je osvajao svjetsko takmičenje u magiji. To nisam spominjao, to će možda mi bude u reportalu, da ćemo da vidimo. Ako budemo osvojio, dolazim prvo kod tebe ovdje sve. Rekao je javno, režija, zabilježite tamo ovo. Genijalno. Po čemu je možda specifičan? Šta je njegova magija, onako da možeš da kažeš da je sinonim za njegovu magiju? Pa upravo karte. Mislim, on je jedina osoba trenutno na svijetu koja se proslavila samo uz pomoć karata. Znači, kada kažem to bukvalno, mislim samo uz pomoć karata. To je fascinantno. Možemo sljedeći put da pripremimo neki video kratak da možeš čisto da dočeš kako to izgleda. Stvarno je neka druga dimenzija trikova. Ajde, dodaj mi taj laptop da jednostavno odmah kucamo. Ajde, da vidimo o čemu se radi. Što ti pomognemo, ajde da radimo. Da, hoćemo. Mislim, ovo je live program, tako da možemo što god, ali da bi dočarali našim gledaocima o čemu pričamo. Samo izvoli, ti možeš da ukucaš, ja ću ovako tu da vidimo o kome nam pričaš. Zapravo, Neđe, jeste jako važno pričati o vama u svakom smislu, jer meni u svakom slučaju to ekstremno fascinantno. Šta god da radiš. Da vidimo kako izgleda čovjek koji to radi najbolje. Izaberi šta god da vidiš da je interesantno. Ajde, ovako ćemo stani. Hoću. Sad ćete imati priliku da vidite najboljeg od najboljih što se toga tiče. Uđi bilo, samo da možemo da prikažemo. Da, evo, pustio sam. Samo povećaj. Hoću, samo ću da uđem na određeni moment, da ne gledamo celo, znaš, nego da pustimo neki isečak na vas. Znači ovako, negdje, ajde na vas. Ajde. Nikada nećemo saznati. Naravno. Ali svakako, fantastično, onako, mnogo mi se sviđa jer je intenzivan nekako. Da. Mračan i intenzivan nekako, konstantno, sve vrijeme očekuješ neku tenziju. Postoje ženski mađioničari? Jako rijetko li postoje. Jesu dobre? Ja poznajem, mislim, ne poznajem lično na Balkanu i ajde sad da kažem to gdje sam se ja kretao neka okolina Evrope, nisam upoznao ženskog mađioničara. Uglavnom to budu asistentkinje mađioničara koji rade asistentske trikove koje sam upoznao. Ali postoji jedna žena koja je tu na svjetskom nivou sad poznatija i postoji jedna devojka koja je zapravo sad bila u finalu talenta američkog ili britanskog, ne mogu da se sjetim. Genijalno. Tako da, ja moram da budem iskren, sad će to da zvuči možda kao neka neravnopravnost, ali iz nekog razloga meni je super kad, stvarno mi je wow kad vidim da je devojka tako nešto radi, ali iz nekog razloga kao po pravilu, nekako kao da fali to nešto, znaš. Nisam do sad vidio nekog da, jer jako je malo mađioničara, a od toga, rekao sam ti, znači postoji jedna devojka, okej je, ali nisam nešto sad ono. Meni je zanimalo ovako, nikad nisam nešto razmišljala o tome, sami se nešto nametnulo pitanje. Kao bila sam ispozvana, čekaj, pa nisam nikad čula mađioničarka. Zašto? Ja ne bih mogla da postane mađioničarka. Ali ja jesam mađioničarka, ali u svom poslu, razumiješ? Naravno. Svi smo imali mađioničarka, ali baš me to psihološki zanimalo jer to je nešto što je kao percepcija, zar ne? Jednostavno, ono kao i ljudska percepcija može da ide toliko daleko da
vadimo se iz kruga onda rodova, kad malo razmisliš o tome i te neke ravnopravnosti, jer niti si ti mizogen, niti ja sad idem u neki pretirani feminizam, znači nalazimo se negdje na sredini. Interesovalo me da li postoji tako neka, a sigurno postoji neka fantastična žena, tamo neđe kao što imamo šamane, imamo i šamanke, imamo brda nekih tripova. Izvinite da se prekinem sad, ja sam siguran da postoji, jer zapravo postoji mnogo fascinantnih ljudi koji uopšte nisu propraćeni medijski. Tako da sigurno tamo negdje postoji, mislim, isto kao što postoji vjerojatno još barem 10 dobrih mađioničara za koje ja ne znam u svijetu, u Japanu, Kini, negdje. Je li njihova statistika, izvini, statistika koja zemlja možda prednjači sa time, da je iznjedrila možda najviše fantastičnih mađioničara? Pa Kinezi sigurno. Oni su 10 godina ispred nas u svemu tamo, sigurno. U svemu ikad. Eto, ti završavaš elektrotehnički, pa što se tehnologije same tiče tu... Kako to komentarišeš to kao jedna mlada osoba i to je negdje tvoja struka, to će biti tvoja struka kada sada uskoro diplomiraš. Kako komentarišeš napredak tehnologije? Kako komentarišeš ovaj Pro Vision? Znači to je izmijenjena... Apple Vision Pro. Kako komentarišeš jednostavno to stanje? Izmijenjena svijest koja nije izmijenjena svijest. Ljudi sad se čude kako to funkcioniše, kako ljudi mogu u prevozima da budu sa tim. Pa ljudi, nisu oni u nekakvom imaginarnom svijetu, oni su u našem, samo što imaju tu gdje im skače i kad ih neko zove, kad im stigne poruka, pa onda oni gledaju malo, iskreno po meni, malo izgleda smiješno. Simpsonovi su i to predvidjeli i to su uspjeli da urade prije mnogo godina. Ali kako tebi to djeluje iz ove perspektive? Mislim, ti neđe tehnologiju moraš i braniti, u smislu ne možemo da pobjegnemo od nje. Činjenica je da možemo samo da je prihvatimo i da je vozimo nekako, jel? Ja sam nekako obožava tehnologiju, tako da daleko od toga da bežim od toga. Čak jedva čekam da probam i Apple Vision Pro kada bude naišao kod nas, kada bude bio dostupniji. Relativno, iako sam fan tehnologije, malo mi to sve ide ka nekom, ne znam da li sam da kažem, pogrešnom pravcu. Jer do nekada ti ako nosiš neku kutiju na glavi, sad stravaš da se pojavljaju ekrani svuda, imaš utisak kao da si Iron Man na sekund, znaš, pomeraš ekrane rukom, znači sigurno da je cool. Ali, znaš, sve mi to više ide ka tome da smanjujemo lične kontakte. Sad, mislim, evo, za 10 godina ti ja pričam, ja nosim naočare i sad ja klimam glavu, samo i gledam nešto iza tebe. To ne može da bude normalno. Ne može, ljudska interakcija se svakako gubi na takav način. Pa da. Gdje je tu magija? Neste. Ali znamo gdje je magija ovdje svakako. Znamo gdje je magija ovdje, pa bi sada bilo vreme možda i da vidiš neki trik. A ono što sam htio da kažem, malo pre kad si spomenula ženskog mađioničara, ono što možemo da uradimo za neki naredni put je da te ja naučim jedan trik, pa da ti uživo i mi si izvedeš jedan trik. Dogovoreno? Imamo dogovor, imamo ozbiljan dogovor za to. E sad, od čega ćemo da krenemo ovoga jutra? Šta si to pripremio za mene? Svašta sam pripremio za tebe, ali hajde ovako. Hajde vam, da gledate samo što uživate u magiji, polako ali sigurno. Tako je, da. Reci mi, hajde, pošto sam prošli put, ja uglavnom mešao karte, hajde da vidimo jednom da ti promešaš ovaj špil. Nisam ti nešto previše vična, ali kao... Rezim. Ali ovako na brzinicu, što se kaže. Kao kad bak igraju remipa. Da. Mi ti igramo u Podgorici, kod mene Zinga, razumiješ, da mi je euro, mislim da vi to zovete Fić Firić ovdje, tu igru, ali boga mi sam ti kladila se, čuda sam činjela sa kartama. Dosta je bilo. Dovoljno, ne? Jedno pravilo za tebe, čim ti mađioničar da izmešaš špil, to znači da je nebitno koliko ćeš da ga mešaš, tako da... To je logično, bilo ne ja kada se napravim, mamo. Naravno, ja znam da si ti htjela, mogla i ovako da mešaš, ali to si čuvala za neki sljedeći put. Ne mogu ja to da pokazujem ljudima šta ja sve znam. Kao prošli put. E, sad ovako, ti si promješala karte. Ja ću da probam negdje da probam da prođem kroz karte i da donekle popamtim njihov redosled. U stvari, ne, ajde ovako. Uzmi karte. Koliko god, jel? Ne, uzmi ceo špil. Uzmi ceo špil. Tako je. I sad uzmi i polako stavljaj licem na dole da ih ne vidiš na sto ovde. Ne znam da li kamera može od laptopa. Skroz ili jednu po jednu? Jednu po jednu. Tako. Jednu po jednu. Odlično. Pa možeš malo i sa dna, pa malo i sredine. Može? Samo da pripremim telefon, pošto će nam on trebati. I samo stani u nekom trenutku, mislim, nije bitno. Potrebno da imamo samo deo karata. Dosta, mislim. Dobro. Ok, ostavit ćemo ovo. Razdeli ove karte da ide jedna tebi, jedna meni. Sve. Uzmi ih ovako redom, pa ih razdeli.
da imamo otprilike podjednako. I sad, o čemu se radi? Ti si izmješala ove karte, je li tako? Jesam. Pa sam ih onda ja izmješao. Jesi. Pa si ti onda uzimala nasumično, jedno da li jedno. Znači, totalno smo random došli do nekog slada karata. I u ovom trenutku smo stali na dve karte. Jedno ćemo zapamtiti na znak od ove, a od ove pametimo broj. Koji god broj bude bio, znači ako bude bilo 8, zapamtiš 8. Ovo je u pitanju. 10. Dobro. Dakle, dobili smo 10 srca. Tako? Jesmo. Jesmo? Odlično. E sad, kada bih ti rekao da zamisliš jedan dvocifreni broj, bilo koji, verovatno bi se možda zbunila, pa bi možda promijenila mišljenje i tako dalje, da ne bi gubili vreme. Ono što je definitivno, ako uključimo štopericu na telefonu, ono što možemo da pratimo jesu sekunde, ali ono što ne možemo da pratimo su stotinke, je li tako? Jest. Ako ja sad zaustavim, bit će neki broj stotinke. Ako ti sad zaustaviš, zaustavi, bit će neki drugi broj stotinke. Ajde sada da klikneš stop na bilo kom broju stotinki i da kažeš to na ovo slobodno. 21. 21. Dobro. To će biti neki tvoj broj. Može? 21, 10 srca. Ovo je nemoguće. Jer evo ja ću da pomerim ovo sa strane jer nam više nije potrebno. Kao što vidiš, ja sa strane imam jedan špil koji stoji ovdje od samog početka. Vidim. Jeste, viđeno je. Molim te, uzmi i kreni da brojiš. Da li sam dirao ovaj špil? Nisi. Dobro. Nisi, stvarno nisi dirao. Slučajan splet okolnosti. Broj 21 i karta 10 srca. Tako je. Uzmi polako, ponovo licem na dole. Moju ruku slobodno stavljaj. Jednu po jednu kartu. A, jednu po jednu. Ne, ne, sa vrha, sa vrha. 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. karta je, molim te pokaži svima. 10 srca. Ali, ja se slažem, to jeste 10 srca. Ali ono što je meni najinteresantnija stvar, ti već vidiš sa ove strane, ono što naši gledalci ne vide, to je da ona uopšte nije iz ovog špila. Wow, ona je iz onog tamo špila. Neko je. Ona je iz onog tamo špila. Iz onog tamo špila. Međutim, opet je to uradio. Ali nije čak ni to. Izvini. Znaš šta, kad pogledaš, ono što je meni uvijek bilo neverovatno kod karata, jeste što sada možeš polako da osjetiš kako ove karte postaju sve toplije i toplije. To je zato što ti nisi uopšte imala pravo da izvučeš bilo koju drugu kartu, jer je ova karta, kao i sljedeća, i ona tamo, i sve karte koje su kod mene u ruci. A čekaj, pogledaj svoje karte. I sve karte koje su kod tebe u ruci. A bukvalno su mi samo blejale u ruku, znači, prosto nevjerovatno, ali istinito. Evo, ovo se desilo. On je opet to uradio. Magija. Okej. Okay. Ajde, dosta imamo ovo sa strane. Reci mi, da li si nekada uspjela da sloviš Rubikovu kocku? Nikada. Nikada? Nikada skroz. Cimala sam se, dobro sam se cimala. Ja sam uporna žena. Tako da volim da guram. To sam primetio. Ali volim da guram, svakako. Ali da, zanimljiva jedna igračkica. Jest. Prošlog puta si vidjela otprilike kako ja slažem u jednom pokretu ili u nekoliko pokreta i tako dalje. Ajde još jednom čisto da se prisjetimo, za one koje nas nisu gledali u prošloj emisiji. Dakle, postoji 43 triliona kombinacija da se kocka raslopi. 43 triliona da ona bude raslopljena. I 21 pokret da se kocka složi. Kako to izgleda? Ovo bi bio, na primjer, jedan pokret. Okay? Mm-hmm. A ovo ostali 20 pokreta i trenutak sklapanja. Ma daj. Cijele. Ma daj. Okej. Hoćeš najjače. Ti to da probaš sada? Ajde. Može. A ja ću da rastopim kocku, ali morat ćemo ovo da uradimo na jedan malo drugačiji način. Morat ćeš da ustaneš, okej? Okay? Okej. Okay. Stani ovdje. Tako. E sad, stavit ću ti kocku iza leđa. Može? Može. Ovako, upustiti se, nije ništa strašno. Već ne, opušteno, zato. Opušteno? To je to. Dakle, pojenta je samo ovako da je okrećeš kao što ja to trebam da radim. Znači, ništa više od ovog. Dobro. Može? Koncentriši se, gledaj u kocku. Može? Opusti se. Stavit ću ti iza leđa, kreni polako da je okrećeš. To. I zatvori oči. Odlično. Koncentriši se i stani, stani tačno sada, ok? Stala sam. Ostavi zatvorene oči, samo stavi kocku ispred sebe. Otvori oči.
Ništa nisam. Bravo. Ništa nisam uradila. Opet, alo, opet si to uradio. E, ja sam genije, u stvari, samo da znate. Samo zabilježite ovo da ja imam u svom stvaralaštvu da ja slažem Rubikonovu kocku iza leđa. Bez gledanja. Eto, samo da znate, bez gledanja. Jel te smori nekad neki trik? Pa ne, mislim, dešava se da nekad ne radim možda neki trik po nekoliko mjeseci ili godinu dana. Da, iskuliraš malo, da. Da, tako da to je više onako do trenutne inspiracije, znači ništa sam toga. Jel ti se desilo nekad da je neko jako uporan i da ne dobijaš reakciju, iako možeš negdje da osjetiš da si uradio dobar posao? Pa, mislim, dešava se svašta, dešava se i da pogrešim trik zapravo. Mislim, to je sad sve stvar posla. Dešavalo se da pogrešim trik, na primjer, kao prvo, ali ono što je najlepša strana svega toga jeste što niko se ne zna ishod trika. Tako da se ne i dešavalo, nije kod tebe emisiji do sad, dobre, ali mi se dešavalo inače da mijenjam samo tog trika i smislim nešto drugo i da onda tako izvučem sebi nešto što sam pogrešio. Gdje se crpi inspiracije kada su trikovi u pitanju? Jel se to crpi iz cijelog života, generalno, šta god da posmatraš? Pa da. Generalno, znači, ono što te pokreće, kažem, ja često mi da smislim nešto na putovanjima, pa čak i ovako, ono, na najneobičnijim mestima, dok se kupam, dok šetam, dok gledam neki film, jer prosto spajaš segmente nečega što znaš i nečega što radiš stalno i neke zanimljive ideje koje se dese, znaš. Ili često mi da povezam, na primjer, sa nekim interesantnim pričama. Jasno. Znaš, kada vidim da je nešto interesantno kao priča, u smislu da, ne znam, sad možemo da vodimo temu toga da nam ne bude dosadno, onda probam da povežem neki trik sa tim i da time napravim sebi neki ustupak da bude interesantno. Razumijem. Ja ne bih stala, ja bih nastavila. Hajde, hoćeš da promišljaš ti ovo kacku? Kao kako god, jel? Da, da. Prvo nek se mi nešto pomišala. Ovako. A ti je ovo okej ili ćemo još? Kako god ti želiš. Što se mene tiče, sve jedno. Pa kad je tebi sve jedno, meni još više. Dobro. E sad, kao što vidiš, ja ovdje imam dve Rubikove kocke. Da. Ja si namjerno sam stavio ostavio... Jedna je regularna, a drugu sam ja miješala. Tako je, da. E sad, obzirom da je takva situacija, reci mi, da li želiš rasklopljenu kocku ili sklopljenu? Koja ti si više dopada? Rasklopljenu. Dobro. Više ne radi. Kako? Rasklopljenu, da nije... Znači, želiš da uradimo trik sa rasklopljenom kockom? Da. Dobro, onda nam sklopljena ne treba. Čekam da nju da stavimo ovdje u ovaj... Dobro, znači radimo trik sa rasklopljenom kockom? Da. Ok, ajde. Stavit ćemo je ovdje ovako. Može? Ona sad leji s nama tu, jel? Ona sad kulira s nama tu, jel? Da, nećemo ništa da... Jel nam u kadru, jeste? Jeste. Ti će da mi budeš ovdje svedok gdje nismo zamenili i da... U stvari, možemo da stavimo na stoji? Može. Evo, ja ću ti budem svedok, saradnik, tu je... Da se vidi i tačno, dragi gledalci, da ništa nije taknuto. Dobro. E, odlično. Sada će nam trebati jedna treća Rubikova kocka. Ja ih nosim dosta sa sobom ovdje. Ja ću da se okrenem za sekund i vrteć ovu kocku i ti samo reci u nekom trenutku stop, na kojoj boji staneš, nju će da zapamtiš. Može? Može, stop. Stop. Zapamti boju. Ok. Koja boja dobro? Plava. Dobro. Dakle, izmješala si kocku, tvoja kocka je ovdje. Sad drži, molim te, ovo ovako. Da li bi bilo dobro da samo plava strana postane složena? Bilo bi cool skroz. Da? Da. Čekaj, kocka je sve vrijeme ovdje, ali tako? Jeste, nije se pomjerala stola, imamo svjedoka iza kamere, imamo i vas iza malih ekrana. Ok, ajde, pucnim jednom prstima. Ajde, pucni, vala. Okreni, molim te. Ona je cijela plava. Vidit ćeš da je cijela kocka postala. Ona je cijela plava. Ne, ovo se stani. Znači, o čemu se radi? Znači, o čemu se radi? Ona je ladno plava. Ona je ladno plava. Šokirana sam. Što bi rekao jedna devojka, ja ovako, postala je plava kocka i mučka ovako. Gleda, da će da se promeni. Kako? Ali ne znam, ne znam šta radiš, nikad neću shvatiti. To nije se ovog svijeta, očigledno. Mogu samo to tako da razumijem onda, nema tu šta. Koji ti je možda, čime najviše voliš da se služiš? Jesu karte, isto nekako tvoj najveći fah, jel' li?
Pa jesu, pa obzirom i na to što sam ti rekao ko mi je ono neko najinteresantnije u svetu magije, verovatno je to proisteklo iz toga. Svakako da je Rubikova kocka nešto što me onako malo je odvojilo u svetu magije, pogotovo kod balkanskih mađioničara, jer sam neko ko unikatan po tome što radi to. I onda prosto, obzirom da ti za ovako nešto treba pre svega veština slapanja Rubikove kocke, pa sam odmah kao neko ko je slapao još kao mlađi Rubikovu kocku, odskočio od toga. Čak i našim balkanskim mađioničima bude interesantno da gledaju trikove sa kockom, jer prosto niko to ne radi i onda bude onako cool. Bude cool, bude. Tako da, eto, sledeći put ću da ti ubacim Rubikovu kocku u teglicu sa tvojim potpisom. Jao, najjače, ako sam zavridila to. I onda će to da bude ovde za... Ako sam zavridila to, onda najjače. Dobro, možemo mi preći na još neke trikove da prođemo ako hoćeš, ako si za. Može. Ajde da ostavim ovo. E, imam jednu specijalnu stvar za tebe. Dobro. Evo kao da jedno me papirić koji će mi biti potreban posle. Ja ću samo morati da ustanem za ovo, jer mi je tako lakše. Sekund. E, dobro. Sve jedno. Ovako. Proći ću kroz špil i samo reci stop u nekom trenutku. Stop. Može? Tu? Sigurno? Sigurno. Dobro. Povode kartu. Da vidim. Jel? Slobodno da pokažem. Da je okrenem. Gledalcima. Šta ću ja drugo? Nego žandara. Ponovo stop. Stop. Okej. Še jednu kartu. Nije opet žandar. Nije. Ne može dva put žandar. Ne može. Ne bi valjalo dva put žandar. Dobra si. Okej. Daj mi novite te dve karte. Ostavit ćemo ih ovdje za sekund. Mislim, ja ću da uzmem malo, pošto ova tvoja emisija ne redi, je li tako? Tako je. Hajde, napravit ćemo... U neredi malo, da. Malo ćemo da neredimo ove karte. Viš kako smo se našli. Eto, tako nekako. Mogu da ti kažem da je ovo zapravo ono što sam smislio prekjuče baš za tvoju emisiju. Stvarno? E, pa zadovoljstvo je moje onda. Novi trik na pomalu. Da, mislim, ovo je varijacija nekog mog starog trika, ali nešto definitivno nikad. Znači, ovdje imamo sada delić žandara i desetke i ostatak žandara i desetke, okej? E sad, bit će nam potreban tvoj telefon i bit će nam potreban marker. Čekaj. Gde ti je telefon? E, ili mogu da uzmem tvoj telefon? Dobro. Pridržimo nam te ovo. Pokaži sam jedan, ne znam da li je prikazano lepo gledalacima to sve. Ja ću staviti ove komadiće karte ispod tvojeg telefona. Dobro. Može? Može. I oni će nam biti potrebni za kasnije i onda ćeš izaberi samo da li želiš, šta želiš prvo, žandara ili desetka? Žandara prvo da mi čemo. Kako? Žandara prvo da mi čemo. Nisam ja ni sumnio da želiš bilo šta drugo. Okej. Ja ću onda da uzmem da potpišem tog žandara. Može. Ti izabrala. Znam da je ovdje sad nezgodno, ali ću vam pokazati kad ga budem potpisao. Evo ga, moj potpis. Ti ćeš da uzmeš da potpišeš to, samo da mi to prvo izgubimo, čekaj malo u špilu. Bude ovako, ubaci kartu negdje dok je bude ovdje. Može, odlično. Ubacim moju. Odlično. E sad, možda je nekad interesantnije da ovo radim kada ne znam koja je tvoja karta, ali obzirom da znam, molim te još jednom samo, znači ja sam uzeo, potpisao sam koju kartu? Žandara. Ti ćeš onda potpisati koja je bila naša druga karta, bila deset. Tako. Ok. Fokusiraj se, molim te, mogu da dobijem samo krupan kadar na špilu. Samo sekund, sad će kolega. Odlično. Fokusiraj se, molim te, ovdje. I za sekund bi polako trebalo ovdje da se stvori desetka. Molim te, uzmi i potpiši je. Bukvalno svojim potpisom. Da, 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 svojim potpisom. Okej. Dobro. Smi dalje na krupnom kadru, jasno? E sad, ako se dobro fokusiraš, verovatno možemo onda uz malo magije da stvorimo nekako... Pusti me, ne mogu. Jel ovo žandar s mojim potpisom? Proveri, molim te. Maks je potpisao, si se potpisao, znači ispade mi, sve mi ispade, znači iz uva mi ispade, komunikacije, sve ode. Ao, Nikola. E, okej, sad pre nego što nastavimo. Nikola, da li je moguće? Potrebno mi je samo da nađem gdje je jedna moja karta predviđenja. Da li vidiš ovdje, unutar moje kutije, da se nalazi jedan deo karta? Ja ne mogu da vjerujem.
Da li vidiš? Vidim. Ne znam da li ne vidim. Aha, može. Ovdje se nalazi deo jedne karte, ali tako? Dobro, da. Ja sam imao vremena da ubacim ovdje tvoju kartu. Nisi, kako si imao vremena, evo sve vrijeme smo tu. Ajde, čisto da bude malo interesantnije. Pre nego što pokažem koja je ova karta, ja ću da je stavim u tvoju ruku. Spruži, nemoj da diraš i nemoj da je okrećeš, može. I prvo ću još jednom da ti ponovim isto ovo, može krupan kadar. Znači, vratit ćemo ovu kartu u tvoju kartu i onda ćemo brzinski da je pretvorimo u moju kartu. Sada kada znaš da je tvoja karta za sekund bila ovdje, onda je do nekada nemoguće da bude tu, je li tako? Nemoguće, ali ti ćeš da napraviš da bude moguće, je li? Ti ćeš da napraviš da bude moguće, je li? Znamo ću da napravim da bude moguće, da si očekivala nešto manje. Ok, ajde ovako. Jedan. Dva. Ajde pošto žandara vidiš ovdje. Pridrži žandara, molim te. Evo, si mi ga stavio. Ok, da. Baci tu. Da okrenem? Ne, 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 baci nevidljivu kartu na tog, op, tako, odlično. I sada magijom ovdje dolazi moj potpisani žandar pored tvoje desete. Sad, ovo je verovatno interesantno, ali ja bih volio od ovog da napravim nešto unikatno i nešto što do sad nije viđeno. Dobro. Spremna? Nešto što do sad nije viđeno u emisiji Nered. Naravno. Ok, ispruži malim te ruku. Preklopi je. Tako. Treba će nam sad upaljač i treba će nam ovaj papirić. Dobro se koncentriši, ok? Imamo krupan kadar? Da. Jedan, dva, tri. Jesi osjetila se nešto magično desilo? Nešto se dopunilo. Da. Ako pogledaš, u ovom trenutku, tvoja i moja karta mogu da postanu jedna spojena karta. Mi smo sijamski bili dati sad. Da. To si uradio. Pogledaj ispod telefona. Alo, zajedno su. Nikola je ovo uradio. Možete samo približiti da vidiš da li se to poklapa. Evo imamo. Jel to djelić te karte? Sa jedne strane. Imamo sa druge strane. Ovdje su bila stavljena dva pocijepana dijela i čovjek je napravio simbiozu. Nikada viđeno, ali viđeno. U Nered emisiji. Evo, ovo je poklon za tebi. Jaj, hvala! Ide u telefon, razumiješ? Ovako će tu da bleji. E, šta da ti kažem bez da si najjači? Jesi svjestan ove svoje magije? Šta da ti kažem? Jel se okrenula nekad magija protiv tebe? Pa treba biti pažljiv sa magijom. Jel da? Ne treba duboko toliko, a? Da. Ne se sad to na TV-u, ali treba biti pažnje sa magijom, definitivno. Najjače. E, pa ništa, možemo da odemo na kratki EPP, pa kako dolikuje da odjavimo istu Nikolu, jer trebamo da vam kažemo gdje možete da ga pronađete i možda osjetite ovu zaista unikatnu i posebnu magiju. Idemo na reklame.
I evo nas, poštovane gledalci, vratili smo se. Šta? Da, tu smo ponovno. To sam samo ja. To sam samo ja i Nikola. Nikola, kako naši dragi gledalci mogu da te pronađu, mogu da te kontaktiraju i možda sebi obezbijede neku vrstu magije? Naravno, mogu da mi se jave na Instagramu stanimirović.com. I eto, trenutno sam krenuo da radim jednu vrstu kabare nastupa u Novom Sadu. O, jako lijepo. Kako ti prija kabare? Fenomenalno. To je dobro, strašna priča. Fenomenalno. Koncept je takav da je u pitanju jedna velika kuća koja je cijela namenjena kao nekom home partiju, kao kućnoj žurci. I ima raznih izvođača, postoji neka mini scena. Tako da to je nešto gde bi trenutno trebalo da bude jednomesečno. Dekadencija se zove lokal, ali o tome ima više nešto na mom Instagramu svakako. A mogu i da mi se jave ukoliko žele da vide i uživo ovako nešto. Hvala ti na ovom gostovanju i hvala ti na unikatnom poklonu koga ću i tekako da čuvam. Možda me ova magija posluži da krene u životu još više. A mi ovo možemo da ostavimo za sad. Čini mi se da će ova gostovanja može i da se ustale. Hvala ti, Nikola, što si bio moj gost danas. Hvala ti što si mi lepo gostila. Zadovoljstvo je moje veliko, posebno koliko si unikatan i poseban. Baš mi je drago što si se nekako našao u ovoj našoj crvenoj kući. Pa do sledećeg viđenja, još jači trikovi i magija. A nama samo preostaje da odemo na jednu fantastičnu ženu i numeru koja se zove Čik pogodi magije.